Pozdrav svima i dobrodošli na obnovljeni podcast Pictures Pictures kanala. Ja sam Nenad Skarfinje Grujić, osnivač Pictures Picturesa. Kad bih krenuo da nabrajam šta sam sve, potrajalo bi poprilično. Ali recimo sam anime recenzent, da sam voice actor, da sam AMV autor, da sam glasovni glumac i da sam odskoro cosplayer i to bi otprilike bilo to. Okupio sam zanimljivu ekipu ovdje da razgovaramo, tako da nek se lepo predstave svi ovim redom koji ide na Discordu. Znači, prvo je... Može, okej. Znači... Ko je sljedeći? Ja prvi. Davor je prvi. Ajde. Znači, ja sam Davor Turić, imam YouTube kanal koji se zove Nerdy Creation Guy, gdje pričam o animeima, a povremeno i o... Iako, uglavnom o ovim superherojskim tipa Marvel i povremeno Star Wars. Da. Pratimo te, definitivno. Ok, Petar, si ti sad, jesi? Da, ja sam Petar Josifljević, od Boga obeleženi radnik u Omanu. I Maksim također. Znate. Da. Moko od mene za sada. Evo, Dedalus. Ja sam Denim Brčina, ja sam poznati kao kraj shitpostinga u ponedjeljku što se tiče anime fanova. I imam YouTube kanal poznati pod nazivom Šokan. Da, bivši Shonen Balkan, da, sećam se dobro. Da, bivši Shonen Balkan. Da, veliki je šok bio zapravo kad sam kapirao to ti. Ok, Le Specialist, tu si. Jesi li tu? Tu sam, ok. Ja sam Willem Gegenbauer ili ti Le Specialist. Ja sam samo siromašni student kineskog u Nemačkoj koji gleda kineske piktografe. To. Tajvanski. To. Ja mislim da su bre kambođanski, bre, nemojte me zajebavati. Ajde, Dedalusa, kad je tu već. Evo, Dedalusa. Predstavi se ljudima. Ajde. Zove se Aleksandar Divnik. Krenuo sam kod najgori Vijabu, a onda sam otkrio Jojo koji mi manje više spasao ukus i od tada. Gej vampiri su te spasili, a? Gej vampiri su me spasili. Moš misliti koliko je sranje bilo onda. Najcrnije. Prvi Jojo mi je u stvari bio Stardust Crusaders OVA od pre Hrista. Da, ona pre 90 i koje, jel ta? Tako je, da. I onda sam gledao OVA za Jojo-a iz 2005. Bladu i to je bilo meni nešto najlit. Opa, dobro. Nakon toga sam prešao na mangi, da što su anime i postali sve gori i gori i oni izašli brzo 2016. i ubilo me. Ok, to već, ubilo je većinu nas. Ko nam je ostao? Ostao nam je Popara, je li tako? Popara, ostao. Žarko? To je Prenčanski. Ko je biše Popara? Prenčanski? Da. A, ti, predstavi se ljudima. Ja sam Đorđe Prenčanski, Borin Šinse Kajori i Tenjen Topa Guvernoaga. I šta si još po funkciji beše? Funkciji shit poster u svet anime. Da, shit poster i ja mislim da si admin, jel tako? Da, zajedno sa mnom. Tako da, sa mnom i Lukom i s kim već. To je to. Jesmo propustili nekoga da se predstavljanja tiče? Ne, nismo. Ja mislim, tako je. Ok, zašto ovo krećemo da radimo? Prosto rečeno da napravimo neku promociju malo drugačijih animea, neko ko je samo u ovom zatvorenom krugu, misliće da ništa drugo ne postoji osim Naruto da i ostalih shonen moje šitova. I kao što sam rekao, danas svakog dana nekome Naruto pređe preko one stvari, svakodnevno nekome, i tako da je potrebno. Potrebno je da ljudi vide da postoji nešto drugo ako im jednom momentu dosadi. Ali Skarfing, jes čuo, Naruto je ipak klasik. Naruto je klasik, znači Naruto je pravi, da bismo izbjegavali takve situacije da neki mator konj kaže da Naruto anime klasik, i posljednjih 5 godina i pol dana opet vraćam kanal u aktivu. Izabrao sam, naravno, moj kanal zato što je, da ga jebem, možda najveći boj pratilac, najveći reach, što bi rekli. Tako, imat ćete potpunu slobodu, naravno, delite ko sebe, sve ćemo da vam ovo, podelit ću vam file, pa kačete svi. I šta sam teo da kažem, generalno, bavit ćemo se nekim, kako aktualnim, tako i generalnim anime temama.
ovaj put će biti aktualna tema, bit će recimo komentari na sadašnju trenutnu sezonu i na sljedeću koja će tek, znači na zimu 2018. i proleće 2018. Kao što znate, par sam puta pominjao, nikad ne pratim ongoinge, par puta sam se zajebao, tako da, pa sam morao dropujem na polovinu, a to je nešto što onako najmanje volim. Te recimo da krenemo od toga, šta biste mogli meni lično da preporučite kao neki anime iz ove sezone? Ova sezona jako ružna. To dva od njih su nas, tako da ja što s toga tiče. Ma ne znam, eto imaš Devilman Crybaby, imaš, dobro, kak se zove, Pompico, kak se zove, naj... Popiku, ne, ne izgovaramo puno ime. Pop Team Epic. One dve lojke su genijalne. Neko je ovaj napravio mod za Gran Turismo sa njih dve, gde su im oči umjesto ovih, umjesto svetala za kočenje, crvene, na Skyline GTR-u, pošto on ima parna svetla. I onda to deluje jako bizarno. Ali da, Pop Team Epic je, kako bih rekao, nešto što je Excel Saga bila 90-ih, neka parodija na svaki živi trop i kliše i žanr anime. Ne samo anime, nego generalno pop kulture. I peče su Skyrim su parodirali u jednom momentu. Da su imali Berserk. Imali su. Ali koliko sam vidio, izgleda su imali. Misliš da ih se osvagati ti? Pa ono, mislim... Berserk je postao parodija samog sebe, tako da... A ja, to nije dovoljan sad Pop Team Epic, oni su dovoljno sebe izjebali. Baš tako, E sad, nešto od navodnici ozbiljnijih serijala, tu je i to Junji Collection. O, da! Najbolja komedija sezone. Komedija sezone, da. Veliki navodnici, jako. Veliki navodnici. Veliki, jako. To je... Da budemo fair, odlična je adaptacija. Dobro, naravno. Ali izvorni materijali. Ja sećam se kad sam gledao Gio. Ja sam se valjao od smeha na Gio. Znači, to je bilo nešto ono... A ovo je ozbiljan horor. Ovo je pokušaj ozbiljnog horora. Ne mnogo uspešan. Ne, nemoj to kažeš, i to u facu ima da plače. Joj Bože, jako se potresao. I to ima neke čudne tripove koji baš onako baš su specifični što se funkcionisanje tiče. Jer on se većinom uhvati nekog vizualnog motiva, kao što se uzumak i uhvati od spirale i onda kreće da... Da, uhvati se nekog telesnog horora u glavu. Baš tako, body. I onda da se većinom vidoperi u tom nekom simboličnom da koji... Puževe često koristi, i u nekoliko priče imaju puževe. Da, razgovorili smo spirale, da. Puža, Snail Girl, imali smo baš i ono animirani Snail Girl sa ovu Ito Junji kolekciji. Da, baš me interesuje, dakle, to izvlači. Nisu do kraja, nisu animirali Hellstar Remina tu. Pošto to bih volio da vidim animiran, čisto što je bilo tako komično. Zato što u jednom trenutku zemlja se toliko brzo okreće od toga što je neka druga planeta pored nje, a tip drži preko, neki onako beskućnik, drži preko ramena devojku koji svi žele da ubiju i onako leti s njom na nekoj debilnoj visini i onako svi lete za njima onako ispruženih ruku i uglavnom nekim crnim Ku Klux Klan onako odorama da je ubiju. Delo je kao komedija godine, znači kao ono, anime godine. Bože. Kako i ko njega shvata ozbiljno? Pa ne znam, znači, da li on samog sebe shvata ozbiljno. U Japanu su ti drugačije pravila horora. Horor je ili je komedija, ili je toliko prenaglašen, toliko je ono, da kažemo, suspenziv da biva komično. Znači, to je to. Pa mislim, mnogi će me pljuvati, ali meni je japanski horor uglavnom komičan, nažalost. Pa da, mislim, to što je... Što je zanimljivo, su Japanci... Poznati je kao gospodari horora. Da. To mi je sve što. Oni su kao Miyagi, uzimani kao referenca dosta. Dosta su... Pa imaju Silent Hill, eto.
imaju krug, ovaj ring je ono, ima dva tipa četiri nastavku u Japanu i dva u Americi i šta je još bilo. Šta su još obrađivali? Mračnu vodu. Da, da, Grudge, to je kako se vaše. Sa Buffy, kako da. Kako vaš originalu? Juan, nije Juan. Grudge, pa onda ring, ne pitajte zašto tako. Mm-hmm. Ja sam gledao, ring je zašto prvi. Yes. Zašto mi se Grudge osjeća kao spin-off na ring? Pa, to što jeste. Mislim... Ono, realno, isti horror motiv ima manje više. Pa, like... mislim... pa ono, mrtva deca sa kosom preko očiju, da, od prije. Bele kože, zato što, naravno, da. Tako da, to je, znači, Junji Ito je jako neuspeo prelaz između, što kaže, od manga do anime. Šta još? A koliko sam video od početka i jeftine animacije? Tako? Pa, da, realno, Junji Ito je bio, kad je on bio uopšte u trendu. Sam... Ako je bio ikad u trendu, ali sveća se Japan. Pa, ono, Din ume da napravi nešto dobro, ali... Pa, ono, Shinjo. Da, i tako. Ali ovo se baš u ovih tali potruditi. Eto, no, očekivani rezultat. Čuo sam negdje da su oni u stvari birali priče po glasanju. Ljudi su glasali koji su priče želeli i tako su ih ubacivali. A, obre. Zašto je Uzumaki već ima ovaj, sa strane ovaj, kao svoju mangu, kao ajde ne, ajmo ovo kao kratke priče da ubacimo, pošto on ima ima priča, to. Pa je to Junji kolekcija, njegove kratke priče. Da, to bude kao antologija. Treba da radi i posebnu OVA za neku priču, sad ne znam kako se zove. To je ovaj, šta bi smo mogli još da pomenemo, ovaj Darling in the Franxx, Stigerov. Ipa, Shinogane no Tamashiken! Gintama, ono. A, dobro, Gintama, Gintama je... Neči mikrofon umire. Pa posljedna sezona Gintama je već jedan. Projekcija je bila crvena na sekundu. Nemam pojma. Moguće da je do mene, pošto sam otvarao ovaj... otvarao sam nešto na Google, otvarao sam ovaj anime chart i onda krenuo da crkava. Radije to ne bi radio onda više. Ok, Gintama, šta još? Šta su još, da kažemo, ne mora znači... Šta? Koko, da. To bi još dizajnirao ovaj lik što je dizajnirao Kite, jel tako? Jeste, on dizajnira liko. Prepoznao sam. Koko ti ono što sam ja rekao, Mirai Nikki koji izgleda koje... ispravno urađe. Znači, Mirai Nikki Don, Mirai Nikki Don Wright, što bi rekli. Čito sam mangu malo, jedino. Mirai Nikki je actually Don i ljudi nisu svi autistični. Ne znam. Ja. Manje više. A zanimljiva stvar jeste studio koji radi, ovaj, Genom studio, radio samo tri stvari. Mm-hmm. Koliko koja je drugi Golden Kamuy. Koji treba tek da dobije anime. Brat, dobili ste. Ovo je skroz novi studio i ono... Pa zar to nije ovaj ostaci bivšeg Mangloba? Tako nešto, to sam ja... Moguće. To sam ja nešto doći to. Ima još jedan serijal, koji je 2017, to im je prvi izgleda animirani serijal, Gyakusatsu Kikan. Pogledajte gdje se dešava. Sarajevo! Genocidu, pa to nije serijal, to je film. To je Genocidal Organ. Pa kladim se da je samo početak filma je u Sarajevo. Jeste, posle toga Sarajevo više ne postoji. Nije čak ni početak, nego samo je desilo se da je Sarajevo. Pre nego desilo se da je Sarajevo puklo i da ga više nema. I, ali da, i to je radio Manglobe i onda je ovaj studio dovršio zapravo. To nije bilo popust njihova produkcija. Taj film je samo ostao na pogledam iz te trilogije. Da, kako se biše zove ta trilogija? Project Tito. Gledao sam preostala. Ne, Tito, Ito, bre. Ne sam čuo Project Tito, gledam, ovo je Bože, koji je... Pa zbog Sarajeva, verovatno ti si dobio asocijaciju. Olimpijada, ono, ustani kučko, da sedne vučko i tako. Također, ove sezone smo, nažalost, dobili spin-off
na sin Nanatsume Taizai, da ne bude pomešan sa Shonen Nanatsume Taizai, koji je stari koliko toliko okej serijal. Sin Nanatsume Taizai je manje više borderline pornografija. Dobro, svi sojike. Ne bih se složio s onim prethodnim borderline. Nije borderline, nego otvorena pornografija. Šta radi spin-off? Šta radi sad spin-off? Šta ubacimo do rata? Mjesto demona su anđeli. I svi su, aha, svi su, njihovi karakteri su direktna suprotnost njihove odje, kao anđeli. Da, što su radili sa demonima, valjda prošli puta, ovi su vrline, bili grehovi, bla bla. Da. Mogu, ma mogu ja zamisliti kako su se neki ljudi sjebali, mislili su da je to sad Nanatsu no Taizai onaj pravi. Šta onda je ovo? Mi smo pročitali sin Nanatsu no Taizai, koji je bio najavljen nakon što je prva sezona bila završena. I onda gledamo, čekaj bre, gdje je ovo bilo u mangi? Ne sjećam se ovih demonica. Šta je s ovim devojkama ovdje? Šta hoće one ovdje? Odakle? Dakle se ovo stvorilo. Šta još? Jesmo pomenjali ovaj Violet Evergarden kao spasioca anime industrije za ovu sezonu? Pa ipak je Keon u pitanju, on uvijek spašava anime industriju. Baš tako, to je ovaj... Također smo dobili ove sezone još jedan Precure po ovome što ja vidim. Precure, da. Još jedan! Precure je kao otprilike ovaj Call of Duty igre, ono, svake sezone. Nije Fate je postao kao Call of Duty igre. Ne, Fate ti je postao Skyrim. Fate ja ti je postao. To nešto je ovaj... Neko izgleda skija svom snagom dok ovo snimamo. Neko, ono, vele slalom. Onda imamo Citrus koji gledamo za Yuri Rape. Da, Citrus je ono... Citrus je opis Citrusa. Citrus je bukvalno ovaj... Have you seen my lemons? I want my lemons! I onda, jedini anime dostojan gledanja ove sezone. Yuru Camp! Da, one klinke bre na planini, jel' tako? Da! Jedina stvar vredna gledanja ove sezone je jebe Yuru Camp. Koliko trebalo da čekamo šta će da bude, a Devilman Crybaby već znamo da je odličan. Da, Devilman Crybaby je onda. Dobro, Crybaby je već... Zastava, Basilisk ne priznamo. Ne priznajemo, tačno, ono je previše, ono, znači nije previše, nego premalo, onako, baziliščasto. Mislim, Basilisk je direktno, ono, spin-off od Ninja Scrolla, fazan. Ninja Scroll je rađen, od istoga pisca je rađeno, gomila likova je u svojih karakterizacije prebačena s jednog na drugi. Ovaj, tako da, ali ovo sad što rade baš dosta ublaženo, ne, neki kolorit je onako blesav, ne mogu da ga udenem, ovaj, uopšte se ne slaže u... Definitivno Koturica nešto duva, jesi ti na napolju negdje na nekoj metrometini, šta se dešava? Ba, ja sam napolju, evo sad ću se vratiti. Tako sam i mislim. Ima megabajte troši za jebeni Discord. Uf, požuj. Ja sam definitivno... Imam ja megabajte. Definitivno, da, koja se krenuo preko Igmana, ili tako nešto, ovaj... samo fale pucajuće riči, onako, znači, od zime. Što, dobra je pozadinska muzika u meni. Da, to kao... Da imate tu atmosferu, ono, koja se napolje. To, da smo napolje, da smo da zimu. Tako da... Kako se zove na anime gdje trebe idu na južni pol? Nešto slično kao onome što idu na planine. Čekaj, bilo. Koji opis, pa bukvalno to je. A da li je to, ovaj Yuru Camp? Jo, ne znam, ima dva meni se čini. Isto se Krista, zašto? Ja mislim da imaju, da. Evo, kad smo već svake godine ovaj, novi Call of Duty, još jedan Hard Capture Sakura. Da, ali... Ali čekaj, uopšte, kad je bio uopšte prošli? Bitan taj... Card Captor. Ja, mislim, je li to bitan nastavak? Ne znam kako se završio anime. Mislim, se završio s anime odavno, mada bilo je dosta nastavak. To je velika franšiza. Da. Jedno od najvećih Magical Girl franšiza u Sakura anime tu, uopšte. Sakura je tu malo ispod Sailor Moona po tome. Od prilike, da. Malo ispod Sailor Moona. To ti je ono, vrlo je niš za ostatak sveta, u Japanu je to na vrhu.
Pa da, zato što su Japanci takvi kakvi jesu. Mislim, bilo, dobijalo je više onako iz, kako da kažem, dubovanih serija su puštene na televiziji u Americi. Ima čak i ekskluzivno američki opening napravljen za prvu seriju i takve stvari. Mislim da je Four Kids dubovao zapravo. Bilo je, bilo je. Do 90-ih su ga baš uvodili, prebacivali su ga kao Pokemona, prilike. Ovaj 90-ih, bilo je baš popularno. Kao Dragon Ball Z, kao Pokemon, znači taj tip, da kažemo, exposa, znači ono, kako se kaže, izloženosti zapadu. Exposure. Kako bismo to preveli kod nas, uopšte. Pa već na temi starih popularnih serijala, Soul Hunter je dobio remake. Soul Hunter ili... Koji da, sada? Da. Ili Soul Eater? Hakyu Boshi Engi. Šta je bio onaj Soul Eater, not? Ne, Soul Eater, Soul Hunter. Soul Hunter. Šta god to bilo. To ti je serijal koji je od pre Hrista, koji je također pre Hrista dobio anime, koji je odjednom dobio... Remake, aha. Ali, mislim, to je trend skorije ako nisi primetio, recimo, Ushio no Tora. Da, znači da... Pre nekog vremena i tako dalje. Parasite također je dobio adaptaciju i tako dalje. Posle tipa 20 godina. Evo, nastavci sad starijih stvari kao Basilisk i tako dalje, mislim, starijih relativno. Ne, relativno radije. Pošto trenutno stvari nisu toliko dobre, moraju da se na klasike vraćaju. Ali to ne radi kako treba. Zanimljiva situacija, evo, prošla godina, 2016, ne prošla, preprošla, godina 2016. Pa ćeš da pomenuti što je remake Glad to Heroes? Kasnije. Remake. Znači, moramo prvo da... Da, dešao si remake Captain Tsubase, kad smo već kod Rimeko stvari. Tačno, Tsubase se... Ne, Captain Tsubase ima nekoliko Rimekova u stvari, ili tako neki kurac. Znači sam se ih više video. Šta? Let me check. Pošto znam da je bio više od jednog Captain Tsubase, mislim da je pre nekoliko godina bio. Pa bio je više od jednog, da. Ali ovo je nova adaptacija, navodno. A nadrova? Da. Umesto da radi Jojo, on je ovo. Mislim, bilo je više nastavaka. Jojo u stvari ide po kanonskoj ruti. David Production je vrlo pametan oko ovoga. Razlog zašto dobijamo još part 5 jeste, pored ono što s ove strane, Darth Spoke Kishibe Rohan, koji je kanonski pre petice. Da li je to samo jedna epizoda, ali će biti još epizoda ovoga Rohan spin-offa? Pa bilo je već epizoda Rohan spin-offa, zar ne? Pa zašto Rohan spin-off ima nekoliko delova u stvari? Ja znam da sam jednu epizodu gledao. Rohan ima 8 delova, ako se ne varam. Znam, pričamo o tom Roha, Kishibare Rohan, onaj, taj anime, ta OVA epizoda za, dodatna za Diamond is Unbreakable sa drugačijim onim art stylom. Da li će biti još epizoda? Da, najavljeno je. Evo je, u februaru 2017 izlazi 10. epizoda. Dakle, Darth Spoke, Kishibe Rohan, popular. I zato nemamo još peti deo, zato što se radi o tome. Posle toga, šanse jesu će raditi Dead Man's Questions, jer ako to urade, moj bože, da je popularnost ima skoči. To i svaki, još kad je Kira fan ima da dobije orgazam. Zato što Dead Man's Questions i ono kada je Kira duh i ono, ne sjeća se ničega i ono, poprično je interesantno. No. Tako bit će se vidio. Sad o Jojo pričamo. Ne znam kako je došlo na ovu temu. Stigli smo do budućih Jojo-a, znači je na kraju svi puta i vode do Jojo-a, kako god obrneno. Svi puta i vode do Jojo-a. Meni će iskreno biti interesantno ako budu adaptirali novele. To će biti izazov. Pa kad smo već stigli do toga da pričamo o narednoj sezoni već. Pa, teo sam da napravim neki da kažemo uvod u to, podatkom da je 2016. godina bila fiskalno najuspešnija u istoriji, ono je od početka ekonomske krize. 2009. je bila najgora, 2016. je bila najbolja u zadnjih ne znam koliko, znači zadnjih 10 godina.
Te zbog toga možda i zbog ovog partnera sa Netflixom, Netflix bi mogao da bude ono što je Geneon bio ranije, da ulaže neku ozbiljnu lovu, da se anime i prave malo zapadnjačkije, pa da to bude malo, da to malo liči na nešto. I koliko će to biti, kolike su šanse se to desi? Pa znaš šta se desilo Geneonu s toga? Znam što se desilo Geneonu. Mislim, ako izgleda kao da Netflix ima praktično beskonačno para, ali da će da podrže sve to. Oni su odrezali im tekih 8 milijardi kako beše za samo za anime. Tako da definitivno oni pokušavaju da Netflix se ja mislim Netflix je onako u dugovima, u velikim dugovima, oni moraju uvijek nove pretplatnike dobiti da bi se isplatilo ovo što investiraju. Znači ovako ako nastave mogu jednog dana i propasti. Jer su već posudili 20-tak milijardi, ne znam, negdje sam to čitao. Ne, ali ogromno su mnogo im se isplatio ovaj Crybaby, najiskrenije. Ono, ljudi su počeli da veruju u Netflix nakon tragedija koja se zove Tefter smrti. Neo Yokio. Neo Yokio! Neo Yokio kao mi. Neo Yokio je u stvari masterpiece, najiskrenije. Neo Yokio je masterpiece, a gledamo kao mi. Pa dobro, kao meme, naravno. Sve je masterpiece kad gledaš kao meme. Jaden Smith je u glave ulozio. Čao mi pričamo. Jaden Smith je živi meme, da živa mimčina od čoveka. Tako da... Ne, pošto je rekao... Reci. Ne, ti prvo. Pošto je napomenuo sljedeću sezonu, Petar, sad se setio. Spring sezona 2018. će istovremeno biti kvalitetna i smeće istovremeno. Kako to? Dobijamo Legend of the Galactic Heroes, Full Metal Panic, Persona 5, Golden Kamuy, Captain Tsubasa, još jedan Inazuma Eleven, ali ajde. Ne bih se na tvojom mestu radovao Personi 5, pošto sjećaš se kako su prošle Persona 3 i 4 animacije u glavu. Ne podsjeća me. Ali ono, nadam se. I novi Lupin i Cutie Honey. Jest. Još jedan Hokuto no Ken. To je ovaj Soutan. Souten no Ken, to je predstavak, to što se radi tako oko drugog svjetskog rata. To je kaže Kenshirov Chukundeda fazon, to bi. Ne. Očigledno anime sezone će biti Mako Shoujo Site. Definitivno, yes. Verujem. Ja to čujem Mako Shoujo Ore. Ne, Mako Shoujo Site. Moj bože, daj. Samo povijem, sa smeće strane imamo Sword Art Online, again, High School DxD koji koristi art style novele koji se mrze. Kopija šafta! To, gubitak šafta, Tokyo Ghoul, RE, fuck yeah! RE! Normies! Normies! Boku Hero Academia, treća sezona. Oj, čoveč, to je depresivno. Shokuge Kino Soma još. Još Shokuge Kino Soma. Da, još oko Gekino Soma, Mahou Shoujo Ore, gledaj od pre par godina onaj Mahou Shounen, ali samo sa buff muškarcima. Bajko, o ne, ubiću. Već je bilo više serije na tu foru. Bio onaj nekakav klub onako u školi sa više njih koji su svi postavili magične devojke. Onaj Mahou Shounen pre par godina, to je sada buff. Ne taj pre par godina, bilo je skorije nešto. Ne, bilo je skorije još nešto slično. Ovo je treći, četvrta, ako ne i Bog zna koja stvar takva. Svakako će biti jako interesantno, bit će za nekoga sve za svakog po nešto. Je onako baš polarizovana sezona s tim što... budući anime godine po Crunchyroll. Sad sam pošao. Pročitajte deskripciju, razumijete o čemu pričam. Made in Abyss, jel tako? Jel tako Made in Abyss je bio? Ne, čekaj. Bio prošle godine. Prošle godine je Crunchyroll jeste, ali ovo je ono na što oni računaju će biti anime ove godine. Evo, ne znam, sve bi moglo biti. Joj! Znaš onaj što sam rekao, Mahou Shounen klub, što si rekao, nije taj... i taj dobija još jednu adaptaciju. Dobijamo dva Mahou Shounen anime u istoj sezoni. Zašto? Patnja. Život je patnja i bol. Ne su umirali, barem dobijamo... Da. Mislio sam upravo na taj, Binan Koko, Chikyu Boeibu. To je...
Kad beše... Kad beše će bude u Backstreet Girls? Ja sam se toliko smejao kad sam video ovaj... Ne, to će biti, to pikad izdaće, će bukvalno biti anime godine, to će biti plakanje, to će biti plakanje od smeka, to znači tri jakuze koji duguju pare, odlaze na Tajland, menjaju pol i postaju girls band. I onda... I da jakuze postaju popularni. I postaju da li kod popularni. Vas čitao mangu? Ne. Ako ne budu epizode od 5 minuta, ne znam kako će da popune to, vreme, to znači, da kažem. To je to. Znači, pravit, će ga kao, pravit će ga kao Azumangu ili tako nešto. Imaćete skitove par minuta i ono će tako da sastavi epizodu. I ovaj, ona scena je kad se vataju u krug, to je strašno. Znači, to... Ali najluđe mi je što je ovaj, najluđe mi ime, Backstreet Girls, koje je pratio Backstreet Boys-e. Backstreet Girls koji su u stvari boys, tako da... To mi i mim, ja verujem. Da, ba mimčina najgore, već to je doći. Takođe, evo Japanovo godišnje hranjenje njihovog problema sa pedofilijom. Oh. Ali sorali, Siston Nisan to Futago no Imoto. Znači, sve su bacili, je li tako? Da! Sve su bacili. Ja mislim da će ovo biti softcore verzija Starlessa. Ali meni je žanr, slice of life, seinen. Seinen. Ja sam... Pa verovatno išli u Seinen magazinu, jebi ga, imaš ekipu od 40 godina koji vole da gleda devojčice. Na kraju dolazimo do leta 2018. Moj Bože. Kako leta 2018? Neka, je. Polako, polako si bre. Polako, nismo još, tek smo prešli pola sata. Jebi ga. Vidjet ćete da Attack on Titan će izgubiti potpuno popularnost zbog ove treće sezone, jer je sve politika u pitanju. Izgubio drastično, ali sad će još više izgubiti. Kad bude došlo do preokreta, kad budu ušli u jebeni Erenov podrum i našli... Da, i sam znali da je The Village, da. Da, je The Village, našli kasetu pornografije. Bila je samo slika. Našli kasetu, našli ove porno magazine i te zajebanci. Iz ovoga sveta. Znači, napravo... Dva anime. Piano no Mori TV, da. I Hinamatsuri. Da. To je Zoran. Mm-hmm. Kažu da je fino. Ja sam za Piano no Mori čuo, ja mislim da je već imalo nešto. Pa ima film. Film, ima da, da, da. Film. Tako da, sad radim bez interneta, tako da ovoga, tako da moram da izlačim iz glave. Da, imao je film. Mislim, film je bio okej, okay, ali ništa, nevjerovatno makar meni. To pa verovatno ni ovo neće biti nešto čim zavisi. Never mind, našao sam pravi anime godine 2018. Kao što je Yuri on Ice. Pogledajte šta izlazi 2018. Oh. Ne znam. Yuri on Ice samo tetačno vodom, da. Yuri on Ice druga sezona. Yuri on Ice, ali plivaju. Free. Treća sezona Free. Nova sezona. Nije kao Yuri on Ice. Nema zapravo eksplicitne homoseksualne veze. Nema, toga neće biti anime godine. Samo Fuji Baitu, jo, onako do smrti. Da, samo Fuji Baitu, baš će zato i biti anime godine. Da, ne vole kritika. Pa Darling in the Franxx je najbolji anime ove godine, zato što je trigger u pitanju. Da, ali uvijek spašavaju. Spašavaju anime, da, danas. Spasioci anime industrije, što se mene liče ti. Uvijek spašavaju. Ima stvari u narednoj sezoni koji izgledaju kao da bi mogli biti dobre i koje nisu onako preterano, kako da kažem, o kojima se ne priča preterano, tipa ovaj... Hoćeš da kažeš Banana Fish koji dolazi kasnije? Ne, Hisone to Masotan recimo. Mislim, verovatno najpoznatije ime koje je tu uključeno je Mario Okada, ali meni izgleda obećavajući originalni projekat. Ume da je uključenih. Koji su mi zanimljivi, posljedno režiser. Ima i oni bokserski. Medalobox je serija, ili tako? Da. Medalobox sad u proleće, ili tako? Ne mogu sad, ja mislim, jeste, radit ću mu najavu za, ovaj, za Sbanu. Tako da, ovaj...
To je to, znači to ide sigurno... Izlazi i... Kaži ga. Mihozuki no rejti. Nešto za drugu sezonu vezano. Pa drugi deo druge sezone, to je efektivno treća sezona, da. Ne znam, meni to nikad nije bilo smiješno, ne znam zašto je popularno. Ima li kakav anime ove sezone, mislim ove ljetne sezone sa nekim, šta ja znam, originalnim plotom, ono, da nije nastavak? Ali da je kvalitetno, et, to je najtrudno. Kamui kažu da je dobar, da je manga jako dobar. Da, Godin Kamui obećava i to za medalju. Dobro. Kamui sad izlazi sa, u aprilu mjesecu. Pa da, jesi, tako. Kažu, najbolja upotreba mečke u istoriji manga, tako da... ne, i dalje mi je najbolja upotreba mečke, naravno u ovom, kako se zvaše... U Green Greenu. Bio Mega. Ne, Bio Mega. Bio Mega, ili u ovom Apocalypse Zero. kad raznesu mečku, onako radi vežbanja. To je recimo, ili u Hajime no Ippo, kad Takamura razvali mečku u Lavuđu, ubije, posle nosi kožu po ringu, tamo preparire. To je isto. Šta još? Šta ja čekam? Čekam Bakija. Bakija izađe na Netflix. To ovaj, Bakija je jedna od redkih serija gde ono, koju gledam bezuslovno. I ovaj, ja sam... Kažeš Bakija, misliš the fucking Bakija, the fucking grappler. Jeste. Isus! Izlazi treća sezona na Netflixu izlazi. To će biti zemlja. Ako uradi dobar posao ko što su radili za jebeni Crybaby. Da, ali radi se o Dead Convict Arku, gde se delikovi koji su osuđeni na smrt, najopasniji ljudi na svetu, ulaze u ovaj Budokan i biju se protiv najboljih boraca na svetu. To će biti, ne znam, ja ću vjerojatno da iskeljam kompletan mozak na čvabalo kad budem to video. To će biti vrlo zanimljivo. Ljudi, kod Gijas dobija film. Jes. To se zaboravio. Čekaj. Pa to je valjda drugi, treći recap film. Da. Zato što će... Bili su recap filmovi prije 10 godina, ne znam šta će opet. Pa prave hype za novu sezonu. Pripreme ljude za novu sezonu, jest. To je to. To je ono što su radili sa Full Metal Panicom također. Radili su recap filmove, mislim 2 ili 3 komada. I sad kreće u ovaj... Sad oprilu kreće četvrta sezona. Čuju se ljudi malo podsete, kao šta je tu sve. Ajde, za Full Metal Panic još razumem, jer je prošlo 10 godina od ovoga Second Raid-a. Više, prošlo je 12 godina Second Raid-a. Ali prošlo je... Pa da, i od Code Geass, jeste. Jeste, i to je prošlo 10 godina, onako zaboravi se čovjek. Zaboravi se čovjek, ja ga ne, ono, deluje mi da kod je bilo. Zato što... Još uvek čekamo četvrti Evangelion film. S druge strane. Dobro, Ano je radio na Godzilla, oprosti. Ano radio na Godzilla. Godzilla je jako, jako zahtevna stvar, znači Shin Godzilla. Shin Godzilla, deda recimo prezire Shin Godzilla, a meni se dopada jer je baš onako anovski, pogled na sve to, kao umjesto da prikazuješ, kako sjebava grad, ti prikazuješ ove službenika kako organizuju ono logistiku i tako te zajebanci, baš onako uskurac, kako bi rekao. Šta bi se oni Godzilla anime? Izašao je, prvi film je izašao, može da se nabavi. Poligon. Poligon Pictures, jel' tako? To je Poligon radio. Ja ga, ako mi verujete, nisam ga pogledao. Mislim da ga ima prevedenog tamo na na BGA, na Overdose, da, ima. To je, recimo, ispratili su to kao nešto sasvim popularno. I, Na anime Overdose su, misliš, tamo, dakle, anime Srbije krade prevode. Aha. Zarazno jebam to koštanje. Zarazno ovo jebem u sranje. Jako. To. Treba je da... S tog mesta koji se ne... Skar, da li je Shin Godzilla bolji od onoga Godzilla filma iz 2014, ovaj zadnji američki film? Drugačiji su filmovi, jedan i drugi. Teško je uporedivo, jer ono, u suštini Godzilla je... Gareth Edwards u Godzilla je gradio je tipa tenziju, tipa do zadnjih tipa 20 minuta. Nisam vidio malo to ne ništa.
A u Shingojiri se ovaj pojavi iz, odmah iz ovoga iz vode i kaže ne pišajte u okean, znači da poruši sve i, ovaj, i tako krene. Zato što na drugačije stvari se ovaj baca akcenat, jer je u Shingojira bukvalno film o birokratiji kako funkcioniše pod nekom, u nekom kriznom menadžmentu. I to i zbog toga je dosta, zato su Japanci su oduševili, jer su Japanci, hvala Bogu, toliko ponosni na to kako njihova država funkcioniše, koliko je sve sigurno, koliko je sve pod konac, a svi ostali su ispizdali nenormalno. Jer se nisu došli kada Japance, kako su dogovarali, kako će gase vata i da ono, naprave barikade i to. Koji kurac, šta je ovo Godzilla, koji je ovo film. E, to je... tome je toliki raskorak, jer Shin Godzilla u Japanu bio nenormalno popularan. A ovdje recimo, deda reče da nije gore film o Godzilla gleda u životu. Pa, to sam glavni lik, Bryan Cranston, on nije ni dugo bio u filmu, ne znam nija. Godzilla se tek na kraju. Da. Bryan Cranston je bio jedini dobar. Da. I ostali glumci. Pa, šta je fora? No, Universal pravi Monsterverzum. Znači, znači Godzilla, King jo. Kong, Mumija, Frankenstein, šta će već sve da bude u tom... A ja, kopiraju Marvel. Napraviće kinematski univerzum sa... I prvi film koji će biti, bit će Godzilla protiv King Konga. I kako će to da urade, kad su i Godzilla i King Kong bili pozitivci u svojim filmovima, to niko živi, ne zna kako će se mlati, šta će da rade. Koji će pa biti mislim, biti... kao gomila anime crossovera, recimo, kažeš... ovaj, kako se zvaše, Cyberman 009 protiv Devilmana i yes. To si postidi neki nesporazum, njih dvojice se malo bore, shvate da je nesporazum, aha, u time se i bore se protiv negativci, to je onako, da, to je u gomili animeja starih i tokusacu, onako, stvar yes. Kao ovo protiv onoga, a zapravo yes. Nije tako. Darth Vader. Znači ko Superman protiv Batmana, tri fazoni. Darth Vader, se, Darth Vader protiv Tuđmana, to. Darth Vader protiv Tuđmana. Izvini, Davore. Mene uopće čujete, imao sam neke probleme s konekcijom. Čujemo to, malo se tiši, sad ću malo te podebljam. Evo, tako da idemo na 131, tako. To će 200, znači. Pa ne bi baš 200. Posle neće čuti niko. I malo Prinčevsku da pojača, pošto i on ovaj, pošto je malo slabiji. E, možeš individualno ljude da pojačaš. Mogu, to i radim. Spitao sam se više za Batman Ninja. Da? Tim koji radi Batman Ninja je isti tim koji radi Pop Team Epic. Oh! Da nije ovaj registar od JoJo Openinga ili? Jeste. To. Jeste. Da. Znači, Sero George Openinga radi režiju na Batman Ninja. To i glasovni glumci. Pomijeli smo glasovne glumce, al tako? Da. Ono all star cast baš ozbiljan. Da imamo Spike-a, tako. Jeste, Spike je baš Batman, al tako? Yes. To da ne. To u japanskoj verziji ili engleskoj? U japanskoj. U engleskoj verziji. Joker je jebeni meme. Bukvalno, gledao sam Jokerovog voice actora, bukvalno je samo joke karakter ikad ide u svom životu radio. Jest. Sve ove komik on je bio jebeni Masaru, Hajime no Ippo, Alain Delon u jebenom Belzebubu. Jer je njegov, ovako ozbilj ovoga bi bio jebeni Knuckle iz Hunter x Huntera. Da, Knuckle. Znači čovjek je bio predmet sprdnje, ja mislim Aoki je bio predmet sprdnje u Hajime no Ippo, onako konstantan. Tako da... On daje glas Oku Yasu u Kishibe Rohan, da smo Kishibe Rohan, oh. Brate. Znači lepo kaže čovjek je jebeni mim. Čovjek je nemoguće se shvatiti ozbiljno fazan. To je to. Ja, to. Da, ne, da on je znate što je... Da sam da kažem, znate što još dobijemo naredne sezone? Mm-hmm. Udriš. Novi Tokyo Ghoul. I po tim ne mislim Tokyo Ghoul Re, već Devil's Line. Ček, šta? Pogledajte šta je. Koji krvavi kurac je to? Neki vampiri šta su. Čekaj. Pa... U kojoj to sezoni tačno? Pa u... Sljedeću. U letu. U prolećnoj. U prolećnoj.
Mislim, pogledajte samo ovaj, kako se zvaše, naslovnu stranicu mange na kojoj je bazirano, pa će vam sve biti jasno u prilike. Ali kad pročitate se, o čemu je? Pa se slažem. Aha. Čekaj. Pored to, šta se rekao tačno? Pored Tokyo Ghoul Area dobijamo šta? Devil's Line. Što je novi Tokyo Ghoul? Ja gledam, dobijamo još neki jebeni Tokyo Ghoul. Ekvivalent Tokyo Ghoul. Ne. Ekvivalent Tokyo Ghoulu. Mislim, da, manje više, ono, ma nije Tokyo Ghoul, više Psycho Tokyo Ghoul Pass. Al da, to je... Divna kombinacija, da, apsolutno. To će sigurno biti sjajno. Sjajno za smijanje. Pa biće sprednje, znači, apsolutno. Kreator Kino Notabi radi Novi Sao. Novi Sao? Šta je to, nastavak? Je li to nastavak ili neki film? Neki alternativni univerzum. A serija koja je kao Sao, da. Znači neki isekaj, neka isekaj serija, da. E, Deathmatch ti je isekaj već. Deathmatch ti je onaj pravi isekaj. I to je pravi loš isekaj. Znači, čitam mangu, oj bože, topi mi se mozak. Znači, oj bože, treća ženska osoba koja je tehnički legalnih godina je naravno izgleda kao jebena loli. Ona ima ružičastu kosu. Ima 900 godina. To su malo promenili u anime, ali ajde. Ja gledam, oj bože. Jedini love interest koji nije skroz retardiran je naravno, ne ono, evo ti harem. Kao izvoli. Ne dobijamo nikakav character progression, znam. Da, bukvalo, kako počinje? Link je programer i radi na hacks sposobnosti u igrici koju može koristiti vrh tri puta. Sljedeći stvar, Link da, jeste, budi se u tom svetu koji je on, kom je radio i vidi armiju, ono, ogromnu armiju Lizard. Aktivira jedan od ta tri, ništa se ne dešava. Aktivira ostatak, samo onako meteoriti koji bi tehnički detonirali planetu, pobiju cijelu vojsku, ali planeta na mjestu. Pa i stanako, masina koji čina XP-a, samo onako njemu, kao milijarder na strip show, samo onako, ima pušku iz kog baca pare, e tako je on ukrao sav XP. Samo što usisao nešto se bacuje. Znači, katastrofa je. I for svaku stvar koju uradi, on kao dobije neki skill koji može da leveluje. Oh. Ono, lažem, dobio si skill da lažeš. Šta? Imaš, dobio skill poker face u zadnjem chapteru. Znači ono, raw bluff, 20. imaš 20 različitih bluff karakteristika, ja gledam. Šta nije u redu sa vama? Stavite to pod 1 jebeni 3, a ne... Drugi neće vam želim da se ubijem. Da li uopće postoji moderni isekaj koji nije sranje? Da! Shield Hero! Shield Hero dobija anime i Shield De. Hero je odličan isekaj. Da li to znači dobar anime? Ja sam gledao. Pazi! MC nije Kirito vrsta Edgelorda. U stvari njegovo razmišljanje je logično i lik se snalazi kako zna i ume. Što je okej, okay. I nije u OP uopšte. He starts off as trash i bukvalno pokušavaju da ga sjebu tako da čovjek ode u minus za malo, ali snađe se nekako i iskreno on nije OP i nije ni unikantan u bilo kom smislu, on je priznan se još tri druga lika i jebi ga, lik je dobio vrstu koja je omražena. Ja sam sada počeo ovaj Goblin Slayer, to kao čujem da je jedan od rijetkih dobrih modernih light novela, ali ja sam za sada pročitao samo jedan chapter mange, tako da nešto... Nastavi da čitaš Goblin Slayer poprilično zanimljiv. MC je malo ono brooding edgelord, ali da, to lako kako otkrivamo zašto i u stvari izlazi iz svoje edgelord fazi, zato što ono ima ljude koji mogu da prežive sa njim, manje više što je lik. Lik ima autizam po pitanju goblina. Zove se Goblin Slayer s razloga to je što ne ubija ništa sem gobline i samo prihvata questove za gobline i onako... Moj gosh. Video sam činio se na... Što Petar samo kao u tom čima u pozdini.
Znači, da, ja prilike. Bukvalno mogu da čujem to. Znači, kako gledaš tebi mozak. Nemam snage se da pričamo. Dobro, moram uskoro i završavamo. Tako da, zaključat ću na 50 neki minut. Da zaključam, tako da ne bismo smorili narod toliko brzo, toliko, da kažemo, izda prvu emisiju. Sve u svemu, hvala ljudi što ste došli, hvala svima koji slušaju ovog momenta, kad budem izmontirao i moj video na kanal, hvala vam što slušate ovom momentu. I, hvala vam što slušate, izvinjavam se. Izvinjavam se, hvala i svaka vam čast ako ste izdržali do kraja. To je to, uglavnom, nastavit ćemo priču sljedeće, možda nedelje ovo doba ili tako nešto. Još jedan put hvala svima, pozdrav svima i vidimo se. Bye bye. Nemojte zaboraviti 30 klekova, momci. 30 klekova do sljedeći put, da. I onda i bajko gasi kanal. Ajde, pozdrav. To je to. Kaj, svaki video se računa kao jedan sklek. To je jedan sklek. Svaki sklek je jedan IQ poen. Ali bajko samo 30 ima. Pa to je to. Znači, da, da... Oni su pomili svoj IQ cap. Ok, zato se snima sve ovo, još uvek. Okay, a dobro, okay, izeditovat ćeš ti to. Izeditovat ću ja to, naravno. Ti si čarobnjak. Ja sam čarobnjak, izeditovat ću sve, neće se čuti ništa to. Uglavnom, čuće se sad će da bude kraj i to je to. Aj, pozdrav. Ćao. Ćao.